Чичо, муля ти пратија новина и рече ти да ga протежираш кod Лепосаву ако ти доđe u posetu. Od pretprošle godine. I takođe ne si pročitaja. Engleski za 20 minuta, tegla, krastavčiki. Prosipala li ti sirće? Prosipala sam, sipala sam rakiju, niko ne primetio da sam unela alkohol. Ima li ovde mikrofoni? Mikrofoni? Kome do pevanja u zatvoru? Ne za pevanje, mislim da li neko još prisluškuje koje ratimo. Ne? Onda slušaj. Čičo, mi smo odlučili da se kandidujemo za poslanika. Ne. Tebe, mu ne kazuje, ti si poznati prevarant, umeš da se biješ, ležeći im otvoriš usta, kradeš, kukaš kako nemaš nigde ništa, staja si za poslanika. Pa ko će mene da glasa? Kako kuj? Pa svi ćete glasu, pa narod voli da se identifikuje sa svega kandidata. Baš od mene, znaš kad će me tuneš, kad se nacrtaš ispred muka pilu, što onoj bukeće, što ga svi vikaju Bledi major. Misliš, Bildermajer, na to mislim.